Od tih svih momaka Kuka je najbolji dečko. Hoćeš njega? I on je neko naše poreklo odavde, neko. Neka baba mu je, mislim, odavde negde. Seća se utakmice Češka-Srbija ovde. 1-0 za nas. A se sjećaš šta je sve Kuka promašio? Da, imao je šanse koliko hoćeš. Slušaj sad ovako. Vidim da to teško će nama da ide i sad će da dobijemo utakmicu na drugi način. Ja ih pripremim za uveče. Oni znaju da je sa mnom uveče provod. Ja da idem u Hajde uzem i izvodim ih kod Jelketa u kabare uveče. Ja šaljem druga sa Fićom. Sad ne šaljem ja dobar auto, oni očekuju limuzinu, neki velika. Ja pošaljem Fiću. Jedno su ušli u Fiću. I tako s Fiću ih doteram do kabarea da ispred diskoteke gde ona masa izlazi iz kola. Vodim ih u diskoteku. Celu noć za jebanci i vraćanje u hotel, ja ne znam da su stigli za doručak. Sutra dan sećao se utakmice. On je sa linije šutao preko gola.